vancage. Kad neko hoće da bude pristojan u novom društvu ili u bilo kom društvu, onda trudi se da ne razgovara o politici, religiji ili o drugim dnevnih događaja, nego o vremenu. To su izmislili Englezi, valjda, ne znam o čemu oni pričaju, kod njih stalno pada kiša. Međutim, ni o vremenu nije tako jednostavno. Mislim o vremenu, ovom, o vremenskim prilikama, o klimi, a ne o prolaznosti vremena. Jel? Ni o vremenu nije lako pričati jer ima raznog vremena. Recimo, kaže, Bože blagi, šta, kako će ovo biti vreme, izgleda će padati vancage. Dugo nisam znao što su vancage, mislio sam da su to vandrokaši, zato što vuče na njih da su to cigani, da sada Romi, jel? Ili neke skitnice, neki zgubidani. Međutim, vancage su, otkrili smo nekako, stare gvozdene stvari, sekire, noževi, britve na nemačkom i pišu se bansege sa onim ü. Tako da kad se kaže padaće sikire, to je najbliže izrazu padaće vancege. Poznata je ona rečenica, kaže Sosa Lali, ja ću ići na taj vašar u Sentomašar makar padale vancege. Ne znam da li je išla, ali znam da jednom drugom prilikom nije. Naime, rekla je, ja ću ići, ajde, ja idem s tobom na vašar. On kaže, ne može, možda ostaviš kod kuće, treba raniti živinu, treba namirivati stoku. Ne, ona hoće na vašar, kaže, evo, sedit ću, makar sedela u šaragama. Šarag je onaj zadnji deo kola, obično metalni. Međutim, nije poveo Lale, nije poveo na vašar, ali tek što je napustio selo svoje i krenuo na vašar, naoblači se tako da izgleda će padati vancage i grom udari baš u te šarage. On se okrene i kaže, a tako me lepo molila. No, to je šala, međutim, izgleda da oko tih vancaga i oko tih zarađelih starih gvožđa ima nešto, jer ja znam staru rađbinu, moje pokojne babe, koja je nas uvijek terala. Kad god se iz babinog buđaka, to je na zapadu, digne onaj crni oblak pa sa belim ivicama, onda je ona nas terala da mi pod streju stavimo sikiru i žarilo. E sad, obično su oluje dolazile leti, jel, u avgustu ili julu. Sikiru smo lako nalazili, ona je tu pod rukom. Međutim, žarilo u to doba je bilo negde na nekom tavancu i nekad nismo uspeli da nađemo žarilo i padao je led. Zato što gromovi uopšte te razne vancage ne udaraju u koprive, ne udaraju u vrana, vrani oči ne vadi. Znači, moraš da staviš iste takve vancage da one sikire što padaju s neba ne padnu na tebe. No, ne znam da li je to baš tako tesno vezano, ali znam da, da deluje. Ima uopšte tih verovanja oko vremena koja se pokažu tačno. Recimo, deci je zabranjeno da seku nožem jabuke Petrovače pre Petrovog dana. Petrov dan i Pavlov dan je 12. jula, jel? Mogu da kradu jabuke, mogu da ih grizu, ali ne smu da seku noževima jer će padati led. Deca to poštuju ako im se kaže, jel? Međutim, najbolja odbrana od svih tih vancaga je dobra protivgradna odbrana. I lepo pritisneš dugme i nema vancaga.